Boga mi, špajcali su ga dobro. Plastični podmetači tamo također. Evo konače za knarijensko sedlo, ovaj, vidim ja na sami ovaj prevod, prilazak, vidim ovdje su parkeran, vidi se viri dio mašine, prednja hauba i to. Kakva je mašina, ljudi, ne znam, mora ljudi spavaju, ne vidim gore nikoga. Niti vidim, ti čujem, vidi objav pod arene da je neko. Mora ljudi spavaju, poleti kakva je to mašina. Kakva moja guma, Miki, vidio, kaj snova, kakve su šare, a? Gasolin. Ili voda, pitaj Boga što je. Ne vidim neki ležaj pozadnje, sigurno gdje imaju psa. Kakva je mašina, Miki. Aj, sad će bjegu put do rijena, moram sam i gore. Sam dostavim tu sad, baj, uvučen. Patike, to je to, idem odmah. Nećemo puno državati. Gore uživanje, sad dva, neću ušte dan da žurim kući, ne zanima me grad. Čim se ovdje bude zamračilo, počelo, sumra, onda ćemo doma.